Ono što je veoma interesantno jeste da je Dubai krenuo ovim putem 1976. godine. I Dubai kaže, mi hoćemo da imamo nešto za 10 godina od danas. I onda sad lekcija o snazi. Ljudi sebe strašno precenjuju na kratak rok, ali sebe još više podcenjuju na dugi rok. Ja kažem ljudima, mi ljude naučimo kako da dnevno uštede u nekim rutinama, da uštede sat vremena dnevno. I kažem, okej, sad otkini tih sat vremena dnevno. Zaokruži, to su tvojih sat vremena. I zamisli sada da ti godinu dana 365 sati nešto učiš. Bilo šta da učiš. I kada to staviš u jedan kontekst od 5 godina, majstore, ti možeš da radiš šta hoćeš.